Happy Mića je ovo nedeljni vođa. To su svi znali s obzirom da je bio u jako dobrim odnosima sa Mijom. Ona je rekla da Miću gleda kao oca i da on bio tu za nju. A on je vođa. On je dijelio budžete. U jednom momentu Mića je pitao Krleta da li je imao odnose sa Marijanom da se zakune u brata. Daje mi mjesečni honorar da se donese poligraf i da mi se postavi pitanje za Marijanu i to, rekao je Krle. Ja se kunem u brata da me nije. A ti, Mićo, si ispao jako bezobrazan, govorila je Marijana. Molim poligraf, ako nisam u pravu, daću Marijani mjesečni honorar i na koljenima ću da joj tražim da mi oprosti, govorio je lepi Mića. A da li će veliki šef da usliši molbu, pošto je već par puta bio poligraf u Rijali, i da i ovoga puta donese se poligraf da se postavljaju pitanja, ostaje da se vidi, da se sazna, ko zna, veliki šef je uvijek pun iznenađenja i možda već i sutra dođe poligraf u Parove, da se postavljaju pitanja, a možda i ne dođe i mi ostanemo da razmišljamo da li je ili nije bilo, jer kažu neki ono što se ne zna, a priča se o tome, bude nekako najzanimljivije.